Zdravo momci, veoma mi je žao što sam sprečen da dođem i da vam pružim podršku, ali evo ovim putem hoću da vam kažem da sam uz vas u ovoj borbi za pravdu i istinu. Želim vam svako dobro, nadam se da ćete da istrajete u vašoj borbi i da znate da niste sami. Veliki pozdrav i čuvajte se.